Neki me znaju, neki ne. Ja sam Boža Jones, imam 26 godina, ulazim, ako Bog da, u Zadrugu 6 i vidjet ćemo šta će biti dalje. Po zanimanju sam pevač i kako se baš noća sam pevao neka privatna proslava i malo sam umoran, možda vidite po meni, došao sam da tu snimao profil, pa Bože mi. Vidimo da si sveže ofarban za Zadrugu. Jesam ofarban sveže, da, i kako se zove, ali nije mi baš boja uspjela najbolje. Kako to? Pa trebalo ići više u sivo, ali nešto sad neka boja, ne znam iz vašeg ugla kako se vidi. Ovo ti je druga prilika za Zadrugu. Ovo mi je druga prilika javno, a možda četvrta prilika ovako, jer trebao sam ja da uđem u trojku, četvorku, ali ništa, nisam ni došao ni do ugovora, ni znači. A šta je bio problem? Pa ne znam, neki ljudi su mi obećavali, slagali su me sad. A šta ti nudiš za Zadrugu? Šta možemo tebe da očekujemo? Zbog čega želiš da uđeš? Zbog čega želim da uđem? Pa želim da uđem zbog, najviše zbog, da kažem, radi promocije. Znači da predstavim sebe u nekom najboljem svetlu i da se promovišem i što sam i dole sad pričao, da volim taj javan život i slava, pa možda, pošto sam nesitan u ljubavi, da možda neku devojku, manekenku, starletu, kako bi vi rekli, da nađem i da krenem u nove vode. Pa drugo je manekenka, drugo je starleta, šta više voliš, manekenke ili starlete? Pa manekenke. A koja ti se sviđa, recimo? Mnogi su prošli kroz Zadrugu. Ne bih ničije ime da uzimam usta, ali ima ih dosta. Prošle godine sam trebao da uđem kao slobodan i nisam ušao, a sad sam stvarno slobodan i ulazim kao slobodan, ali verujem da ću naći tamo neku lepu devojku. Što da ne, možda i u karantinu. Reci mi, evo šta ćeš uraditi ako ti se neki momak može barati? Pa gledat ću da mu dam do znanja da nisam gej, da nema šta tražiti od mene. A ako ti se svidi zauzeta devojka, pošto je to sad popularno? Ako mi se svidi zauzeta devojka, pošto sam i na slobodi imao zauzete, što da ne, Bože moj. A nije ti to strano? Nije mi to ni strano, ni strašno, tako da znači, čim je zauzeta, može biti i oduzeta. A ako tebi neko oduzme tvoju devojku? Ček prvo da je nađe, nima što da oduzme. Isto tako, ono što mi znamo jeste da ti voliš starije gospođe. Starije gospođe, da. Prvoš put sam imao problem kao, znaš, ono, ti ove od 40 smatraš starije. Pa, za mene jesu, imam 26 godine, ako ona ima 40, naravno da je starija i kao se zove. Jeste te financirala nekog starije gospođe? Jeste, jedna me financirala, da. Koliko ti je davala na mesečnom nivou? Sad ja lupio i slagao kad bi rekao koliko, ali davao im, recimo kupim garderobu, odemo negdje na restoran. Neka putovanja. Putovanja nismo, nisam ja mogao zbog nekih svojih poslovnih obaveza, ali to mi je nudilo. Recimo sad sam trebao ići u Crnu Goru, nisam mogao. To znači muška sponzoruša, sad si to priznao. Ne, grešite, nisam ja muška sponzoruša, znači to je kao da imam devojku i ja njoj dam, recimo. Sponzoruša si bio, pa si bio. Ne, nikada, ja nisam bio sponzoruša, nego jednostavno, znači, ja sam se njoj svidio, mi smo imali neku vezu, ona meni kao znak pažnje, kupi tuk, stvarno, i odemo na večer i to. Nisam ja sponzoruša. Znači, ti nisi sponzoruša, samo voliš znakove pažnje. Pa, kao što i one vole znak pažnje, volimo i ljudi štao. Ti si prijatelj Darka Lazića, da li publika može da očekuje da ćeš ti otkriti kakav je on privatno u Zadrugu? Kakav je on privatno? Da. On je privatno jako dobar čovjek, pre svega, pevač da ne pričam, a kao čovjek je stvarno na mjestu. Nismo se dugo sad čuli, jedno par mjeseci, ili on nešto radi i on ima svoje neke te uspone i padove, ali kako se zove, ali što da ne. Jesi poročan? Ne, nemam nijedan poročan. Voliš slavan život, družiš se sa javnim ličnostima, a nemaš poroke? Nisam kockar, ne pijem, ne pušim. Mislim da će tamo nekako snaći, bar ne moram... Ali su te devojke tvojih prijatelja napadale, ti nisi baš u dobrim odnosima sa Barbarom Bogom. Ne znam ni ko je. Ko beše Barbara, poznam. Čuo sam negdje, ali ne znam. Ne znam ko je. Prvi put ću. Mislim drugi put. Reci mi, šta ljudi mogu da očekuje tebe u Zadruzi osim tog seksa? Osim seksa, pa dobro, nije Zadruga samo seks. Budući da ti u Zadrugu ulaziš da kažeš da ispromovišeš pesme, ali reci da ćeš možda uspjeti u tome jer je to Zadruga. Dobro, jedno je želja, drugo su mogućnosti, apsolutno. Ali pitao si me kako, ponaj pitanje, prosti malo i auti prolazi. Šta može da očekujemo od tebe sem seksa?
to je pitao. Pa predstavit ću sebe u najboljem tom nekom, kako da kažem. Ono, zaista, ko sam ja? Sad je glupo to pričati. Ko sam ja? Znači sad to ono, nimus pa narod šta da očekuje od mene. Ali trudit ću se da uđem u top 10, da istaknem sebe, znači, po tom pevanju i po ljubavnom životu i po tamo toj nekoj pravdi, kad dođe do svađe, gledat ću da se uvijek umešam i da stanem na stranu onih koji su u pravu, jel? Jesi imao pravo na zakon? Prekršeni sam, krivični. Vožnja bez vozačke dozvole, jel to je normalno? Ali imaš neku prošlost zanimljivu za realitet? Zanimljivu. Pa ne znam, problematičnu, tešku, kako god. Malo taj ljubavni život, to me najviše sputava i to mi stvara problem, ali dobro. Jasno. I to će se popraviti vremenom. Dobro, hvala. Ali nešto ko reći.